teško. Teško. Vratili smo prvi put, ali sredili smo sve i prošli. Sad možda se vozimo. Gdje mu je problem? Šta kažu? Pa kočnice su bile problem. Slabo je kočio. Bio nekih 40%. Ali dobar majstor. I nema problema. Koliko? 3.000. Ajmo želim. 3.000, će kupiš? Evo da kupiš, gotovo. Dobro.